Dobar dan, dobro jutro, dobro večer, laku noć. Zdravo moji ljudi, kako ste? U prvo mjesto ćemo da se upoznamo. Ja se zovem Rodrigo, živim u Brazilu, moju gradu se zove Limeira i se nalazi u São Paulo. Imam 18 godina i radim ovaj video zato i stvarno podržavam vaša zemlja, stvarno volim Srbija i dobro, ću da vam pričam moju priču. Priču. Kao možeš da vidiš, kao možete da vidite, imam ova zastava, ova srpska zastava i ćeš da me zapitaš, Rodrigo, kako dobio si ova zastava? Dobro, imam jedan srpski prijatelj koji se zove Nikola Janković i on je me poslao ova zastava putem pošte. To je mnogo dobro. I upoznali se smo na interneta, na YouTube i kasnije on, ja sam dobio mnogo prijatelja iz Srbija i sam upoznao također ljudi iz Brazila koji podržavaju Srbije i dobro. Sada šta mogu da vam pričam je da stvarno želim da učim vaš jezik. Ponekad je mnogo težak za mene, zato moj materijni jezik je portugalski i ja sam prav da možete da vidite greške kad govorim. Ne znam gdje imam moju grešku, ali to je jer na portugalskom nemamo padeže. Nemamo padeže na portugalskom, potom kad pokušam naučiti srpski vidim padeže akuzativ, nominativ, vokativ, dativ, genitiv. To je mnogo čudno za mene, ne razumem. Ali dobro, pričajte me od vas, od tebe. Stvarno želim da te upoznam. I kao živim u Brazilu, možda neko će da me zapita, Rodrigo, i fudbal, voliš li fudbal? Da. U Brazilu svi ljudi vole fudbal i u Srbiji znam Partizan i Crvena zvezda. I kad slušam ovo također mislim, stvarno želim da imam jedna devojka, stvarno želim da imam jedna žena pored mene, da ljubam njena. Ali mislim također jedna stvar, nema devojku, imam zvezdu. Nema devojku, imam zvezdu. Ja sam prav da vi ste koji me gledaju sada i znate ova fraza. Nema devojku, imam zvezdu. I sada, hajdemo da pričamo o neko koji je, mislim da je mnogo bolji od fudbala. Kosovo. Kosovo je Srbija, nema povlačenja, nema predaje. Ovo je šta pričate i šta vidim na fejsu. I to je pravi. Ja sam čitao malo o vaš priče, vaše storija o Kosovu. Je mnogo tužno kad znam šta je stvarno je se dogodilo u vašu zemlju. Stvarno je tužno, nažalost. Ali Kosovo je Srbija i ja sam prav da ima jedan Bog u nebu koji je vidio sve da se dogodilo u vašu zemlju i kao srpska muzika, Bože pravde, na ovom putu, Bože pravde. Također, pričajte me šta mislite o moj srpski. Ja sam prav da moj srpski nije mnogo dobro, moj srpski, ne znam ako mogu da govorim također da moj srpski je loš, zato govorim sa vama i na pravi put. Ali moj srpski je tako, nije mnogo dobro i nije loš, je tako.
I ću da vam pričam nešto također. Moj prijatelj Nikola Janković, on je iz Užice i on je me pričao da u njegovu gradu ima ljud ko ne veruje da ja govorim srpski. Ovo je za sve vas. Ako ne govorim srpski, šta misliš kad me vidiš? Radim ovo. Stvarno govorim. I možda ćete da me zapitati, ali Rodrigo, kako učio si ovaj jezik? Dobro, moji ljudi, ja sam uporan dečko. Potom mogu da radim šta želim. Mogu da radim sve da želim i sve da imam u moju mozgu, glavu, srcu. Mogu da radim šta želiš i šta želim, jer sam prav da to će biti dobro za mene i za ljud pored mene. I dobro, mislim da ovo je sve da imam da vam pričam. Također na srpska muzika volim BS, Beogradski sindikat. Stvarno volim i ću da vam pevam jedna muzika od njih. I oni pevaju: utoke zajebi, noževe zajebi, ulice se kloni, okreni se sebi, gudru zajebi, koji će to tebi ima samo jedan život, to je jedino što vredi. U gradu je sranje, gdje se samo kore to što bilo i u to posu sadnju pištolju, i noževa ko kiše, klince podoklince, pošto nema perspektive, među sobom traže kliše. I kaznje ne pamtim više i šta oni pevaju, ali nema problema, ću da naučim. Dobro, moji ljudi, ovo je šta imam da vam pričam. I iznad mene, iznad ovaj video, klik u... zaboravio sam kako se kaže na srpskom, ali na engleskom ovo je subscribe u moju kanalu. I daj me ovo, ispidjaj se me moj video i klik ispred, ne, mislim da je ispod, zaboravio sam, ponekad je teško za mene, zapamtim sve, ali daj me jedan komentar, pričaj me šta misliš o moj srpski, želim da znam ko ste, želim da te upoznam i želim da imam jedno prijateljstvo sa tobom. Dobro, braća, to je sve. Kasnije ću da radim drugo video. I živeo kralj, živeo Beograd, živeo Srbija. Hvala puno, zato vi ste me gledali i doviđenja.